Korakom dalje od prljavih poslova, dva prsta gore za onog što sumnja, jedan prst gore jer puši također. Ja sam ovdje rap gang Naruto, planeta vi ste mi puto, magla pada pa vidiš mutno, Naruto. Ja sam ovdje rap gang Naruto, planeta vi ste mi puto. I pozdrav ljudi, sa vama je Rao i danas ćemo igrati Yu-Gi-Oh! Powerhouse opet kao i u prošloj epizodi. Samo prego što kažete Rale gdje su one, gdje je deck samo sa spell i trap kartama, to će biti neki drugi put. Želim da snimim još neki deck pa malo da dogovorimo sa onim što a ne. Tako da ajde pređu na odabir deckova mi ovdje. I ljudi za danas smo izabrali, to jest ja sam izabrao da prizovem troglog plavog zmaja. Dakle ljudi, nije toliko lako da se prizove, bit će malo neki, da kažem, izazov. Imamo tu 3 plava zmaja, ova karta za bolje prizivanje, ovo mislim da mi je useless, brate, ovo bi iskreno bacio. I stavit ću ovako, ovu kartu, ne, da već imam vešticu ovdje, nemam je, ovo će im dosta koristiti. I još jedna ova karta, dakle to je to za sad, mislim da ćemo moći valjda da prizovemo ovu kartu, imamo 3 polimerizacije, imamo plave zmajeve, imamo ovu kartu da prizovemo, znači imamo dosta pokušaja i da probam da prizovemo ovu kartu. Idemo duel mod, match duel, da se okusimo u ovome. Ja se ljudi iskreno da ćemo uspjeti u ovome, tako da ajmo da vidimo. Biram makaze, logično, biram manje papir, opet makaze, zajeba me lik, svaka mu čast. Šalim se prenubir. Idemo sad da vidimo. Ok, imam prvu kartu koja mi treba za prizivanje ovih čudovišta, on je bacio, dobro, nije loše, ajde. Bacit ću Džin i do lamp i udaram njega. Tako da idemo da vidimo, samo uništavam ove bodove. I opet čekamo, znači nadam se iskreno da ću uspjeti u tome da prizovem. Čekaj sad, dobro, on ima neki tek za polimerizaciju, šta je ovo? Neki polymerization deck ima, mora baciti novu kartu. Mogu sam baciti možda ovu kartu Call of the Hunted, ali nema veze. Ajde, retard u moj, sad ću bukvalno razniti. Ok, ovo je useless karta što sam je ubacio baš tu deck, nemam pojma, ali bacamo ovako ovu kartu. Napadamo ga i čekamo sljedeći potez. Ja ću ga, brate, već uništiti polako zbog toga što lik bukvalno nema ništa da baci na mene. Baš je očajan. Ajde više. Sad kad ima neku polimerizaciju, nešto, ne, change. Kako mrznika baci ove pičkarske karte, brate, strašno. Da, bacit će, ovog zmaja će da baci, logično. Pušta ga da me napadne. I sad idem red na mene, je tako. Idem sad da aktiviram sve virusnu kartu i bacit ću jednog džema u odbranu prosto. Čekam da me udari jedan put. Odlično, udarit će me s ovim. Da izgubi čisto 500 bodova, pošto ne. I sad ću ja da prizovem dva ova čudovišta. I aktiviramo sve virusnu kartu. Na ovog lika kog mi je već napao. I aktivira se efekat. Lagana priča. Da, ima 2 polimerizacije u ruci, ne znam šta ćemo te 2 polimerizacije. Vjerojatno će da prizove da... Vjerojatno se fokusira više na to spajanje i te gluposti. Ja sad nemam ništa korisno bukvalno u ruci. Tako ću morati malo da se pozabavim svojim drugim kartama. Ali treba nekako da dobijem još 2 plava zmaja, barem toliko i polimerizaciju, što nije uopšte lako. Ok, ima novo uređenje, fuck. Sad će moći da vrati neko čudovište, ali nema ništa korisno da vrati, tako da... Brate, koliko dobijam useless čudovišta, ajde daj nešto da može se spojiti, da može se prizove, čovječe. Odlično. Ovo mi treba, ajde da vidimo da li imamo sreće sad, da izvučemo nešto što je potrebno za plavog zmaja. On će dosta karata da izgubi ovdje, ili neće, neće, ladno. Ajde, ovo će bar, ovo hoće barem. Kostur mode. Napad ću ga sad direktno i ovako. Ok, imamo opet ovu kartu, znači to se isplatilo. Aktivirat ću sad Graceful Charity. Vučem 3 karte, bacam 2, odlično, ovo je dobro. Bacam ovu kartu i morat ću bacim lanac, nemam izbora. I Mirror Force 1, i to je to za sada. Imam polimerizaciju, korak sam bliži pobedi. Sad će vjerojatno da aktivira, aktivirat će ovo, i onda mi je ovo druga karta, tako nije toliko strašno. Ima neku neotkrivenu kartu koju ću ja da mu uništim, naravno s ovom mojom sljedećom kartom, i tu je jedan plavi zmaj. Mogu da ga pobedim ovaj meč, ali neću to da uradim. Zbog toga što mi treba, želim da ga prosto pobedim s mojim plavim zmajem. Želim da mu skinem što više bodova, da slučajno ako nešto se dogodi po zlu da mogu da ga pobedim. I da, to je to. Neću ga više udarati, čekam sad. Ok, više virus ne radi. Nema ništa da aktivira, ajmo sad plavog zmaja da dobijemo. Šta da vam kažem, ljudi? Prosto sam gad, brate.
prvi meč, već imamo plavog zmaja i još smo pobedili ovaj dvoboj. Lagana priča, ljudi, tu je plavi zmaj, to jest, izvinite, nije plavi zmaj, nego troglavi plavi ploki zmaj i baca ga na polje. I tu, ljudi, sad ćemo ga završiti sa tim zmajem. Isplatilo se što sam čekao, što sam napao ovaj potez, sve se isplatilo i tu nam je plavi zmaj pobeda. Ok, ajmo da probamo sad u drugoj rundi da prizovemo 2 plava zmajova, to je stroglava, brate, šta mi s tim plavim. Da prizovemo 2 čaka, što je nemoguće, bukvalno ne postoji mogućnost da se to uradi, znači treba mnogo sreće, a nema veze. Ok, idem da prizovem ovu kartu, što ću raditi, i odbranit ću ovaj potez cijelo, tako da opušten sam. Sad čekam njega da nešto uradi. Ok, on će prizove kartu, sad ću ja da aktiviram lepo negate attack. I čekam prosto. To je ono što mogu da uradim sad trenutno. Ok, ova karta je dosta dobra i sad ću žrtvujem ovu kartu za ovu. Za Luster Dragona level 2 i napašću ovu njegovu kartu. Ovdje mu karta i sad čekam. Sada opet čekam, imam polimerizaciju, čekam samo 3 plava zmaja ili ovu drugu kombinaciju, znači svejedno je. Bitno je samo da dobijem ili plave zmajeve i moram da ima kostura u ruci, kako me iritira s tim. Moram da ima on kostura, vrati. Nema veze. Ok, i odlično, imam Graceful Charity, vučem 3 karte, bacam 2, očekujem nekog plavog zmaja i nema ništa od toga. Iako imam Stop Defense, odlično, koja je inače karta koja mi trenutno ne treba, tako bacit ću je i šta mi ne treba, još ne treba mi iskreno nova karta. Bacit ću sada čisto njega u odbrani da tu stoji, iako mi nije toliko potreban trenutno, ali nek se nađe. Da, odlično napada, znači blokiram mu sve napade, to mi se sviđa. I da vidimo da će neki plavi zmaj da dođe. Ajam plavi zmaj. Houdini in the lamp. Znate kako, baću ga da bi čistio manje bodova od njega, da bi aktivirao Mega Morph sljedeći potez. Tako da vi ćete sve i sami, da bi pobedio njegovog kostura. Ok, on će da mi uništi ovog Houdinija in the lamp i skinut će mi bodove i imat ću manje bodova od njega, odlično. I vreme je, ok, Snatch Steal, odlično, to je ono što mi treba trenutno, Snatch Steal, imam i Heavy Storm da kasnije uništim Snatch Steal, pošto mi neće kasnije trebati. Ali za početak ćemo da mu uništimo prvo bodove u potpunosti, ima 5000 bodova. Očekujem sad od njega da me uništi ovo kostur ili tako nešto, a valja neće. Da, hoće. Lele, ovo može biti jako rizično zapravo. Ovo može biti zapravo jako rizično, mogu se ne izgledam ovdje dvoboj, samo da imam neku jaču kartu ovdje, bilo bi zajebano, ali pa sad ovako, imam kombinaciju. Idem na urođenje, kako bi prizvao neku kartu, i to će naravno ljudi biti, šta mislite ko? Naš Luster Dragon level 2, zbog jednog poslovnog razloga, da bi za njega bacili Mirror Force, ne Mirror Force nego Mega Morph, moja greška, i sad će neko najebati malo. Skoro 5000 bodova, uništavam mu kostura. I još mislim ću da imati više bodova od njega, da, bodovi moji ostaju, tako da malo će se sjebao dečko, šta da ti kažem. Sad će vjerojatno ići u odbranu, tako da ja sam na konju sada. Ok, nema da aktiviraš monitor neku kartu koja će mi da, dobro, ništa ne aktivirao strašno, da i dalje sam spašen. Heavy Storm bi bio mnogo loše da aktivira, previše je bilo loše, ok, i ovo nije ništa bolje, ali imam neotkrivenu kartu koja će da me spasi, ako se aktivira Heavy Storm. Ok, neće, dobro, opet kostur, brate. Izgubit ću dvoboj, moram da aktiviram, izgubit ću dvoboj, mani se. Bacam njega da izgubim samo 100 bodova. Ovo sam mogao da izgubim lagano, znači samo da nešto pošlo po zlu, bilo bi baš zajebano. Judgmenta, brate, sad sve zavisi od toga da će nešto baciti što je prejako i da mi uništi životni bod. Nadam se, neće, iskreno, da ima šta ima. Odlično, nema ništa, odlično, ajmo sad to Slate Warrior, da vidimo da će nešto biti dobro dok Slate Warrior, odlično, lagani hit i sad ima još 1000 bodova, sad je malo već neizvjesno da će nešto da aktivira, da će nešto da dobije i ova karta možda bude moja presudna karta, tako da, ali napašću ga, šta bude, da, ima Mirror Force, mislim, ili tako nešto zajebano, dobro, ništa nije toliko strašno, znači spašao sam i dalje što se kaže. Ok, Raigeki, shit. Nemoj da me jebeš, brate. Lele, brate. Ali me rekao lik na kraju. A tako uvijek dobije neke karte koje mu trebaju najviše. To sam primetio. Možda bi bilo zanimljivije onako da se igra čisto 2 duela. Ali uvijek dobije neke karte koje mu najviše. Ljudi. Ljudi, daj se spremiti za Lele, brate. Ovo može bude one shot damage.
Ljudi, šta mislite o tome da odigramo nerešeno? Bacamo ovu kartu, aktiviramo odmah efekat, 5000 bodova ode. I šta mislite ko dolazi? Još aktiviram sad Megamorf. Pa je sad u kombinaciju, Megamorf je tu, bacam na njega i koliko imam bodova? Da, ljudi, bit će nerešeno u ovom duelu. Znači, do sad nikad nismo radili u životu, ali evo, bit će nerešeno prvi put. Aktiviram Ring of Destruction i dvoboj nerešen. Šta da vam kažem? Evo, sad vidite kako izgleda da je nerešeno, tako da ono stoji prosto bukvalno nerešen ceo meč, ništa nema od toga, tako da vi da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe, kako je postavio član, naštim na lokalnom. To je bilo to, ljudi, peace.